I dobrodošli ljudi u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ovo je 8. epizoda kog se ja sjećam. U ovoj epizodu ćemo raditi farmu krumpira, mrkve i one pšenice koliko ja znam. I htio sam vam reći da vas, znači 48% nije subscribano. Tako da vas molim ono da mi subscribe-ate se, zato jer ono, meni to puno znači, vama je to onak jedna sekunda samo. I hvala. Tako da krenemo u epizodu. Nisam ništa pripremio. Ja, još mi je poslalo od sljedećeg puta. Ali prvo ćemo baciti tu. Ovo nismo dobili nijedno. Ima još. Ok. Znači idemo pokupiti, ne znam zašto ne radim njih između epizoda, ali ne vezam. Nakonak mi ne treba. Znači sad ono kad mi ne treba više to, koliko tog imam ono. A kad mi je trebalo nije mogla narast ono. Tako. Evo, i imam onako, evo ga, stack 100%. Ajde, još jedan mi fali za stek. To. Mislim, nije to baš, ajde. Ove sve blokove. Dobro, nećemo ovdje. Stavimo je na život. Imamo neke stone. Okej. Okay. Kako smo stavili ove rude? Tu ide samo kol, okej. Okay. A moram reći da tu ide kol i redstone. Nek mi je sam 55. A gdje ono redstone se stavio gore. Ali nek bude kod... kod ovoga kola, zato kol neću toliko baš puno koristiti. Mislim, trebat će mi, ali ne baš toliko. Tako da neka to bude tu. Znam da mogu napraviti redstone blokove da si kao mjesto uštedim, ali ono... nemam toliko puno, 3 steka i 15. Mislim, puno je, ali ono... hajmo tu staviti neki blok, ono, kao da... tu su se blokovi samo. E. Okej. Okay. Evo ga. Stavit ćemo puno cobblestone, trebat će nam cobblestone prije ili kasnije, tako da... dosta mi je jedan ste cobblestone, ovo mi ne treba, sandstone mi ne treba, ovo mi ne treba, staklo mi ne treba, još jedan stone mi ne treba, slabo mi ne treba, ovo će nam trebat, stoj ne, neću vjerojatno. Ok, uo, idemo... tu će... da. Ajmo tu staviti jednostavno ovo, recimo. Tako. Znači, gledajte koliko papira ja imam, ono, još ću napraviti. To ću staviti negdje. Ne znam pod kaj. I ovo mi ne treba, i pada mrak, dobro. I moram si uzeti malo drva. Dosta mi je nekih 10 drva. Evo 10, znači do 31. Da, dobro, uzet ću još. Nam ni drva baš, jel su ove isti, jesu. Brzo idemo spavat. U stvari... znam da ćemo strat vraćat, ali... ajde. 61. Samo tako imamo malo. Nema koliko hrane imamo. Mislim da imamo dosta. Mislim, koliko imamo, recimo, sici, to mislim da imamo dosta. Evo ga tu da imamo. Osam krompira, dobro. I mogli bi da i rotkvice ćemo. Ovo sve. Znači... puno će trebati, ali ne znam kaj sam išao gore. Za knjigu da vidimo, ne znam za kao, dobro. Otišu te. Znači, mislio sam na maču... ua, ne to. Na maču, ono, bude Fire Aspect 2. Da ga je pa, ono, upgrade-am. Možda da im još neki sharpness, a fire aspect je dosta dobar, zapali ono, to mi se sviđa iskreno. Tako da, ajmo, znači vidimo koji ćemo biti sreće. Please još nekaj, ah, samo fire aspect. I dobro je samo poruke isključiti, znači, mrzim to kad se borava. Ne poruke isključiti, nego zvuk isključiti na mobitel, dobro. Stavit ćemo usta. Stoj, nećemo. Napravit ćemo još jedan mač, vjerovatno. Wow. Napravit ćemo još jedan mač, samo zato jer...
Mislim, ne znam, gdje će nam biti ono kao... Ovdje, kaj će tu biti, smo rekli, knjige. Knjige, ovdje će biti ono kao za pripremu. Ono, dobre stvari, dosta. Ok. Da. Prvo ćemo... Wow, zakaj ja nemam glupog stikova? Gdje su mi stikovi? Znači, napravi što... Ne baš što više, ali... Ovo napravim. E, dobro. Sad moramo se odlučiti gdje ćemo napraviti. Gdje ćemo raditi. Ja bi negdje ovako... Ako je tu farma ovog... Ja bi napravio... Ili iza... Ne, ovo mi je dobro mjesto za neke drugo. Ovo je peće, ali nisam je ni istražio. Ok, nema... Što je prije istražio? Iron. Jaro. Dobro, idemo to istražiti što prije. Zato jer ne možemo tako da nam je blizu onako. Ne znam kaj. Ali neke, ono, neki mobovi da nam se spomunaju. Tako neki, sad ne znam gdje imate. Mislim, ja se ne bi žalio. Ovo je duboko. Mislim da je prevelika pećina da bi je sad išli istraživati, ali... What the? Bože me, sad ću, ja ću ih ostaviti. Znači... What the hell je ovo bilo? Ovo tu prazan put, ili nije? Jedan. Okej, okay. Ono je bilo čudno. Kol nam ne treba. Koliko ovdje ima... Brzo pojedi. Što prije... Pa! Ja sam se već sad izgubio. What the? To može da postoji neki spawner toga. Kak je on dospio do tuda? Taj dio me zanima. Znači... A? Evo, tu sam već bio. Aha, tu sam... Ajme red starta, dobro. Tu su ovi mobovi, meni je to čudno. Jako čudno. Još arona, to ću uzeti. Aron mi uvijek treba, realno. Ok. Sviđa mi se Aron, bar ćemo imati onako. Koliko će vam? 23. Black Stacka smo prošli, to mi se jako sviđa. Ne sviđa mi se baš kaj sad istražujem, trebali smo raditi to, ali da mislim. Jednostavno moram. Ua, ok. Puno irona, meni ne smeta. Još irona. Meni i dalje ne smeta, ha? Još irona. Ne sviđa mi se baš kaj me peći na blizu kuće, ali ono... Kaj se tu možeš? Se pitan zakaj ja nikad ne osvijetlim to, ja doslovno onako vidim, ali... Ma... Idem jednostavno prema gore. Čekajte, znači... Nisam... Znači, znam ovo mjesto. Gdje ja moram ići tu dole prvo, hej ne? Ovdje, da, prema tam. Čujem zombija. Ok, još sam nisam tam istražio očito. Ili jesam, da jesam, sam nisam osvijetlio. Zakaj ja ne osvijetlio? Gle ovo.
Zakljena svjetlim, ono. Znači, ali, ajde, eksplodiraj. To mi se sviđa. Napad, eksplodiraj. A dobro, još bolje. Znači, otkud oni svi tu? Ko me sad lupa, a? Gle, ne mogu uzeti to, mogu to. Ova sam ti osjeti. Ok, sad više neću moći istraživati nikaj. Doslovno sam mogu napisat, a, napraviti epizod, ali treba nam baš... Ponesno onak hrana. Tu smo mi došli, tu, nadam se. Ne, tu ne mogu, to sam tu tamo. Ili tu, da? Pa tu smo došli uopće. Ok. Ima još ona strana. Nećemo to istraživati, nije briga. Znači, gdje sam je sad kuće. Tu je onak baš ravno, tu bi neke isto mogla. O bože, munja mi je bilo. Ne munja u stvarnom životu. Mogli vam praviti ovak tu negdje. Mislim, trebamo ih puno napraviti u tom mjestu. Kaj smo uopće dobili? Da, grmi. Ok. Znači... Kako ćemo mi to napraviti, Dobrijana? Tu, to nije toliko daleko od kuće. A ne, tu je opet tako ravno. Ajmo tu napraviti. Znači, napravit ćemo što više. Napravit ćemo... Znači, moram ovo sve zato jer je pucnja. Neće tako malo biti, ali ono... Doslovno će biti ko ova rupa, malo... Malo manja, da mogu se neki buildat oko nje. Još... Bin. Tu ću jedan sa stranašić. Ovako. Premalo. Mogu bi ovak napraviti kao neke. Pa mogu bi realno. Ok. Jedan sam ići napraviti, moram ići napraviti malo. Opet mu ne. Zaketak. Da, to je premalo. Yes. Vampiri su na meni, bar najbitnije. Da, dobro mi. Sad ćemo tu pola. U, tu mi je ovo. Čekaj, nam treba... Treba nam ovo. Ajde! Ajde, već pada mrak, kad prije, ono, doslovno. Ok, glitch, ne vezi, ja ću dalje razbijat, ono. Moram ovo malo raščistit. Ajmo glupu stone, ono. Ajmo tako, jer izgleda nekako. Ok. Ovo je dosta raščišćeno, mislim, nije neka... Ok, ali će ovo se uništiti, hvala. Zakaj ovdje... Neću komentirat. Op. Još ne mogu spavati. Koji su ovo gličevi mi glupi? Moram ispraziti. Opet. Munja, munja. Ne, ne isplati mi se. Ostavi se. Sad. Znači, za 3, 2, 1. Sad mogu. 3, 2, 1. Sad 100% mogu. Evo ga. Doslovno, doslovno. Samo staviti glupi stvari gore. Znači, ne gore. Gore još onak. Dozlugo ćemo popunjavati onak ove stvari od zombija, skel, svih ono mobova.
Ja imam još neke mobove, imam kost. Kaj još trebam? Zakaj ovo tu držim? Pa dobro, ajde. Ako već tu držim, držat ću onda i ovo, ono. Ovo, pa jedan blok mi se tak ne da čuvat. Dobro. Idem vidjeti kako ovo sad izgleda. Ide. Doslovno... Produžit ću jedan blok 100%. Dva ću vjerojatno produžit. Onda je tu tran dva, jedan, dva. Ok, ovo bi već moglo biti dobro. I počela pat kiša. Mislim, ne u Minecraftu, nego kod mene. U stvarnom životu, u Zagrebu. Ok, ovo mrzim kad se to uđe. Ovo čak i dobro izgleda. Wow, već me pukla i druga. Mislim, nije još, ali... Sad će, ne brinem se. Sad ću pijem ovaj predobar pickaxe. Dobar, to je istina, iskreno sreća. Kaj sam dobio onako to. Munja. Znači, zakaj tako ružno? Ok. Znači... Ok, evo nas nazad. Mislim, tehničkih poteškoća. Ne treba mi ovo. Treba mi... Znači, stavit ćemo... Tu recimo krumpire, kaj znam. Onda tu voda opet. Treba će mi još drta. Znači, jedan ovdje ide voda, ovako. Imam 100% još drta, drt, drle, kaj više. Blablabla. Znači... blokovi. Stek bi mi trebao biti dosta. Naravno da sam sve pokupio. Sak jednostavno s njemu čest. Zato... Ma ne znam. Moram upati. Ova ovca... Mrtva si. Zato jer mi uništavaš oko kuće. Vidi ovo. Tu ono. Još će mi se u kuću učal dosim. Onda još ovdje... Ok, ostalo mi još dosta. Drta. Ovo mi dobro izgleda. Ne znam da bi mogao staviti ovako, pa kao da sam tak ide. Da napravim, znači, nekak čudano. Da kao ovako napravimo. To bi isto bilo dobro. Ovako nekako, bez veze, onako unutra malo stavimo. Tako, i onda da još neka mjesta ovako stavim drt. Ovako tu, ne znam. Tu, ne tu, ne, baš na prolaz. Ne znam da mi bude onak baš tipično, tipična farma, to mi je glupo nekak. Evo, ovo mi se sviđa. Evo, sad stavimo tu, obuhvaća ovo, obuhvaća ovo. Sad stavimo tu, sam da nađemo neku vodu u blizini. Jedi, jedi, to uvijek zavrani. Vidjet ćemo tu vodu. Nemam mi se raditi infinicije vodu, nije toliko teško. Na kraju ćemo još dvije vode. Wow. Onda stavim recimo ovakvu tu vodu, pa. A, glupi glič, ono. Ok, sad tam stavim. Nije mi kako će to izgledat. Al, pada kiša. Glupa kiša, ono.
Hoću se tako spljušiti, zato ono nećete me ni čut. Okej, bija. Ok, ovo dobro izgleda. Ovo isto tam kako onak dodaje. Čak je tako daleko od ovo voda, ne mučenje. Ne znam kaj ćemo u sljedeći epizodi raditi. Mislim, ovo je 8. epizoda, koliko ja znam, da. 9. bi mogli ili ići malo majnata. Ili... Ne znam, uf, ovo mi se lupi sviđa. I ja sad ću lupit. O ne, ovo mi se ne sviđa, ne znam. O da. Uzet ćemo još jednu vodu. Ok, da, tu sam se ja kriv. Zakaj mi morate uništavati na kuću, bože glupovce? Aj, al pljušti. Pa tu. Ovo je lijepo izgleda. Znam se da će tu mlađu doći voda. Ja mislim da hoće. Ne znam koja je svrha diamondova i kak se ovo zove, hole. Da, diamond hole, koja je svrha toga, ne? Doslovno. Ko je to svrha toga? Ok, tu mi mačkom ljavče. Vjerojatno si igram. Znači, potato, dičić potato. Mogu bi čovak tu potato, ajde. Znači... Ovak tu ide potato. Tu ide... Ne, negdje malo. Ovdje ovo ide. Ovako. Do tu. Ovdje ti mene zoveš. Što ja ne znam da bi mrkao išlo. Mrkao bi mogli ići ovak tu. Mrkva tu, pšenica tu. Ne, ovo bi mogla još ići tu ovako, ovo. Opće. Gramita. I ljemunja bila. Onda, dobro. I pšenica. Imam samo 9. Pšenica će onak biti dosta velika. Ovako, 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 ovako. 1, 2, a kada će to biti u sredini? Sredini bi mogli biti... Ne znam. Sredini bi mogli biti možda... Imamo onak neki pumpkin ili neke će sumnjam. Zato sam to bacio. Da. Mislim da nemam. Ja, op. Ovo mislim da je vjerojatno spiklo. Bože, zaki to... Drža ovu u ruci da mi se malo... upgrade-a. Evo ga, imamo 53 još. Znači imamo sad stek i pol... Stek i... 50, o? Znači... Hrana, hrana, kaj bi imali. Wow, nike nemamo. Da. To nije baš... Dobro. Mislim... Realno nam ne treba nike drugo. Ako ćemo realno. Ajde, uzet ćemo ovu vunu. Možda ćemo prezati. Kazam za kaj će mi trebati vuna, možda za neke oči. I pada opet mnaka. Mislim da nećemo raditi tu kod nje onako kućicu. Čekaj, smo tu rekli da ćemo staviti našu pšenicu. Ne. Zaboravio sam gdje. Tu je potato. Tu je pšenica ovako. Tu je onaj...
Ne. Kaj je ovo? Ne, ovo je... What the? To je potato. Ok, idemo prespavati. Ajde. Ok. Znači, ovo će biti potato. Dobro. Nije mrkva. Pšenica. Pšenica. Zakaj? Dobro, to je tu. I ovdje je mrkva, da. A ovdje, još ne znam kaj će biti. Pitam se... Ok. Znači, pitam se... Kaj bi još... Mogu ja to popiti? Pa. Daj mi mlijeko. What the... Ok. Jesmo mi našli tamo? Ne znam, ali... Ali ja znam kaj ću ja sad radit. Ne trebam, napravit ćemo ono. Mislim, ako će nam trebati. Idemo lovit malo ribe. I pozovem vas ako neke dobro onako lovim, zato jer skoro smo gotovi s onim. Mislim... Onako možete i gledat kako vam riba, ali ne znam da vam je to zabavno. E da, znam kaj ću nam napraviti, au. Završavamo znači petu, kaj sam, jer sam rekao petu epizodu, osmu epizodu, ne znam kaj sam rekao. Znači osmu epizodu, u sljedećoj epizodi ćemo vjerovatno... Ne znam kaj. Mislim da ćemo ići istražiti Nether, ali ne znam jesmo dosta spremni za to. Mislim da baš nismo. Zato jer znam da je tamo onaj... Onaj Nether, ona building i kod Nethera, kaj više. Tako da ćemo vjerojatno to napraviti. A između epizoda ću vjerojatno napraviti farmu. I možda... Napraviti put od kuće do onog sela i onda od onog sela do onog drugog sela. Da, možda. Ništa ne garantiram. Dobro, i to je to od ove osme epizode, da, to sam već rekao, ali ne vezam. I vidimo se u sljedećoj, tu će sutra će izbacit vjerovatno Nix, znači izbacit će... ne znam koja je njima to epizoda, 11. ja mislim epizoda Minecraft preživljavanja sa IC Voxom. Tako da, a ja ću onda prek sutra. Pa se vidimo onda. Pozdrav!